limuno. Tamo do prodavnice. Ne možeš do kapija, da ne budeš kažnjen. Svi mogu da idu. E, može. Da ponesem kese i to što treba. Ne znam koji uroš. I donesi u apartman. Da, i doneću tu da stavim. A, nego ne vidim ovog reportera da uđe da... Kaže jedna bubica da dovedu Željka. Aj, kaže ti. Evo ti moja bubica. Dovedite Željka, molim vas. Matka moja. A ludo prođe kroz dvorište? Kako je? Da nam priča kako je bilo u vrtiću. U vrtiću. U vrtiću. Nenad ga vodio da vadi zubiće. Ti je rekao? Da. Mačka, mane. Večeras lepo da se obučaš. Kosticu da opereš. Kosti ima čista prava sam jutro. A. Pa vidiš? Da vidim. Jes. Stvari, ja, nisi kao sam koji je tamo. Gde ti stoji u radionicu? Imam u radionici, imam tamo jednu kocku i još jednu će Maja da mi da. Koja Maja? Marinković. Ne verujem ja u tipove. U hipove, ne tako kod ti tipove. I onda komarac ovde za nokicu. Milica se seli u onaj srednji krevet u koridoru Beru. Šta? Milica se seli iz kreveta od Alex. U onaj tamo? Mm. Idem. Leć. Ispavka ti malo. Da. Idem ja do prodavnice, Guzo. Ajde. Ajde. Dobro, Srećko, šta ćeš ti da obučeš?